zvao o znanje moru da primjerim, to nešto nisam bila sigurno šta je. I dostom iz korporacije koje, ali vam jako puno i daje, kada izađete iz sistema, imate situaciju da niste sasvim sigurni šta je to, u što ćete dalje. Ali me je vukla potreba da ljudima... Da, su mnogo problema i svaka priča je drugačija. Ali ono što je nekako zajednički meni koji svima nama jeste stres. Onako kao i kao jedan džak sa 100 kila koji mi... Dobro večer, poštovani gledalci, ovo je Dnevnik RTS-a. Ja sam Milica Nedić, sve najvažnije vesti. Brisel traži od Beograda da se odrekne telekomunikacione imovine na Kosovu i Metohiji zarad eurointegracija. Ako prihvatimo to, bit će da sam donao nešto protiv svog naroda. Ako ne prihvatimo, bit ćemo mi direktno odgovorni, iako nismo odgovorni. Kosovska vlada usvojila predlog zakona o Trepči koji Srbe isključuje iz odlučivanja o budućnosti kombinata. Radnici Trepče protestovali u Rudaru. Antonio Guterres, novi generalni sekretar Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Opštinska komisija u Srebrenici obustavila prebrojavanje glasova. Policija čuva izborni materijal. 12 godina od ubistva gardista na Topčiveru. Prava adresa, zašto taj postupak nije završen, je adresa policija i tužilaštvo. Sud sa tim za sada nema ništa. Porodice traže formiranje komisije. Tokom dana oblačno, kiša samo na severu, temperatura do 17 stepeni.